Dobar dan, ja sam dr. Paul Lenz i ja ću vam pomoći da poboljšate vaš vid. Danas želim da vam zaštitim oči od štetnog uticaja plave svetlosti. Plava svetlost koja nam dolazi iz prirodnog svetla sunca ima veliki značaj na rad našeg mozga i našeg tela. Ta svetlost nama daje informaciju kada je dan i kada treba da smo aktivni i kada je noć, kada naš mozak treba da se odmara. Mi svakog dana uživamo u stvarima koje nas čine srećnim. Pijemo kaficu, putujemo, šopingujemo. Mi imamo i obaveze. Radimo u raznim svetlosnim uslovima. Koliko god nam nove tehnologije i savremeni uređaji pomagali da lakše obavimo posao, ta svetlost, tačnije plava svetlost, utiču na naš vid i na funkcionisanje mozga kao glavnog kompjutera našeg tela. Uticaj loše plave svetlosti može dovesti i do makularne degeneracije, oslabljenog vida, a trenutni uticaj je svrab u očima, peckanje u očima i glavobolja. Nama je potreban jasan i kvalitetan vid i kada vozimo auto, i kada pratimo sport sa prijateljima, i kada koristimo moderne uređaje za komunikaciju kroz društvene mreže. Ovakav uticaj plave svetlosti ima uticaj na rad našeg mozga i na njegovo odmaranje i reprodukciju. Ako se naš mozak ne odmori, sljedećih dana šalje loše informacije ostalim delovima tela. Mi smo umorni, slabije pamtimo i manje smo produktivni. Zato vam ja savjetujem da nabavite nova dioptrijska sočiva sa najboljom zaštitom BlueGlide od veštačke plave svetlosti. Sa novim BlueGlide dioptrijskim sočivima imat ćete jasnu sliku, prijetan kontrast, odmorne oči. Vaše oči će biti zaštićene od lošeg uticaja svetlosti iz modernih uređaja sa kojima se susrećemo svaki dan. Vaš život će postati aktivniji, a u poslu ćete biti uspešniji.